Mala, sad smo došli kod ove moje kolegice. I tvoja je. Moram je pohvaliti kako ti dobro učiš. Ti je samo šut. Jesi čula kako ja budem pričao? Jesi. Idem. O, jes ti Ajla, vidi Ajle, pa šta ima Ajle, evo mi malo došli kod tebe. Morala se? Mora, hajde. Pa šta ima kolegice, evo mi došli malo kod tebe, došao sam da pohvalim u svoji čerpicu. Sve pece u školi ima. Pece, sve pohvale ima. Pa super, bolno, baš. Kaže tata, ima puno jedinica u školi. Pa šta pričaš ti to malo? Ona samo zajebava, sve ona peca ima, Boga bi imao sve pece, pun dnevnih petica. Pa ko od vas dvaj govori istina ko laže? Ma ja govorim, isto pusti još te priča, Boga bi imao sve peca kad ja kažem, sve pohvale ima od nastavnice i od direktora, svi ima pohvale. Što pričaš ti, Molo? Joj, kako ti me tata lažeš? Ma ko laže, Molo? Ti, imam ja 5 jedinica u školu. 5 jedinica? Što ti pričaš tu? Što ti kaže? Laže ona, Boga. Kad ja kažem laže. Evo on laže. Ha? Ti lažeš. Sad bi mjena kad ti kažem. A joj, jeste vas dva čudni, pa ja ne znam više kome da vjerujem. Vjeruj meni, a njemu ne. Oma, vjeruj meni kad kažem ne vjeruj njoj ništa. Meni vjeruj, sam meni. Slušajte me vas dvoje. Ja u životu već i lažova nisam vidla. Hajde lijepo iz kuće, marš. Nema problema, odeš mi kus, molim, usta kad kažem, hajde zvolim.